Da li je stečajna mafija u Srbiji ponovo aktuelna? S obzirom na to da je direktorka Agencije za licenciranje stečajnih upravnika Danijela Vazura oduzela vredne i skoro do kraja dovedene stečajeve iskusnim stečajnim upravnicima, da bi te poslove dodelila ljudima svoje najbolje prijateljice Andrijane Živanović, nekada bliske saradnice bivšeg ministra Saše Radulovića, jednog od najvećih kritičara premijera Aleksandra Vučića i do 12. avgusta posebne savjetnice za stečaj bivšeg ministra privrede Željka Sertića, čini se da jeste. Kako saznajemo, upravnici su pozivani iz kancelarije Nebojše Dašića, do skorašnjeg direktora Centra za stečaj kojeg je Danijela Vazura smenila jer je mnogo znao. Tamo im je bez uvijanja poručeno da je bolje da se ne bune jer bi mogli da imaju problema. Upućeni kažu da oduzimanje stečajeva nije moglo da prođe bez znanja Danijele Vazure, kao i da su novi stečajni upravnici, dobrim delom bivši saradnici Andrijane Živanović, također stečajne upravnice, poznate kao neko koji je u isto vreme vodio 17 stečajeva. Istovremeno, Živanovićeva je poznata i kao neko koja je po trostruko nižoj ceni od tržišne i u rekordnom roku rasprodao nekadašnji građanski gigant Stankom, koji je vodila kao stečajni upravnik. Također, prema saznanjima lista Kurir, pod pretnjom da bi mogli da ostanu bez stečajeva koje vode i da je naređenje dobijeno iz vrha, stečajevi su oduzimani, ali pod prividom dobrovoljno raskinutog ugovora. To svedoče stečajni upravnici koji su insistirali na anonimnosti. Kako kažu, veruju da iza svega stoji Danijela Vazura, jer bez nje to ne bi moglo da se desi, i dodaju da je od dolaska Vazure oduzeto oko 90 stečajeva. Te izjave samo govore u prilog svoje vrsne bahatosti Vazure, s obzirom na to da se hvali svojim poznanstvima iz vrha vlasti i kaže da nju uz takvu podršku ne može niko da smeni. Na zaštitu iz vrha vlasti ne poziva se samo ona, već i generalni direktor fudbalskog kluba Partizan Miloš Vazura, koji je, gle čuda, njen rođeni brat. On već godinu dana od raskola u Partizanu priča kako iza svega stoji premijer i da Vučić kao svedočeni zvezdaš namerno i sistematski rušava Partizan u korist Crvene zvezde. Istovremeno, Vazura priča i da mu Vučić ne može ništa jer njemu leđa čuvaju svi šefovi navijača Partizana kao i Žarko Zečević i Milorad Vučelić. Ističemo da se u posljednjih desetak dana vrši i neviđeni pritisak na stečajne upravnike koji vode stečajeve PZP Beograd i PTT Ugostiteljstvo, da se što hitnije pripremi prodaja istih. Vazura i sama zna da za to postoje predviđene zakonske procedure, jer nepoštovanje istih vodi krivičnom delu. Pa se pitamo za koga se ta prodaja priprema po hitnom postupku. Prema informacijama iz krugova bliskih Danijeli Vazuri, državni sekretar u Ministarstvu privrede Dragan Stevanović Boske, kako sama kaže, u zadnje vreme vrši na nju veliki pritisak kako bi uticala na stečajnog upravnika i odbor poverilaca da preduzeće PZP Beograd hitno pripreme za prodaju. Prema saznanjima od ljudi bliskih Vazuri, PZP Beograd trebalo bi da postane vlasništvo poznatog biznismena Batrića Radunovića, poznatijeg kao Baćko, inače vlasnika firme Srbija Autoput. Interesantno je i da je Radunović kum bivše ministarke pravde Snežane Malović, za vreme čijeg mandata je aktivno postavljao bliske prijatelje za sudije i tužioce, od kojih su mnogi i danas na funkcijama. Ono što je zanimljivo je i na koji način je Radunović uspeo da se približi i stekne uticaj i poverenje i ljudi bliskih sadašnjoj vlasti. Danijela Vazura se hvali da joj zbog veze sa državnim vrhom niko ne može ništa. Iz krugova bliskih direktorke Agencije za licenciranje stečajnih upravnika saznajemo da su te veze gore spomenuti državni sekretar u Ministarstvu privrede i kod bivšeg i sadašnjeg ministra Dragan Stevanović Boske i šefica kabineta prošlog i sadašnjeg ministra privrede Stojanka Cica Vučković, nekada bliska prijateljica Mlađana Dinkića i članica URSA. Iz tih razloga, kako tvrdi Vazura, nju niko ne može da smeni. Istovremeno podsjećamo da je cilj stečajnog postupka što efikasniji i transparentniji proces koji će namiriti potraživanja odbora poverilaca, ali pre svega uvećati državni budžet. I na kraju, dok se iz navedenog pitamo da li je stečajna mafija u Srbiji ponovo aktuelna, očekujemo reakciju zvaničnih državnih organa. Kako saznajemo iz krugova bliskih Andrijani Živanović, kao stečajni upravnik Stankoma, ona priprema prodaju zemlje veličine 7 hektara ispod škole na Sunčanoj padini, čija je vrednost više desetina miliona evra.
Pre određenog vremena Andrijana Živanović je povodom toga bila kod Branislava Popovića, direktora Direkcije za građevinsko zemljište grada Beograda, bez čije saglasnosti ta zemlja ne sme da se otuđi. Pomenuti direktor direkcije je rekao da ta zemlja ne može da se otuđi, da ne postoje zakonski uslovi i da on ne može da izda tu saglasnost, jedino ako mu to ne naredi lično gradonačelnik Beograda Siniša Mali. Andrijana Živanović je tom prilikom bila veoma neprijatna prema Branislavu Popoviću i pretila mu šefom kabineta Ivicom Kojićem. Da podsjetimo, Andrijana Živanović i Ivica Kojić su bliski prijatelji Mlađana Dinkića, koji je Andrijani Živanović svojevremeno bio i venčani kum. Zanimljivo je da šef kabineta na koga se Andrijana Živanović poziva nije obavestio gradonačelnika Beograda, a ni on Branislava Popovića, direktora direkcije. O sastanku niko ništa nije znao. Andrijana Živanović je navela da je reč o državnom projektu pod nazivom Beograd u šumi i da je prodaja zemlje na Sunčanoj padini državni interes od velikog značaja. Prema našim saznanjima, ovom projektu niko ništa ne zna, što je veoma čudno s obzirom na to da je cena zemljišta više desetina miliona evra. Na tom sastanku investitora nije navela, što nas dovodi u sumnju da se radi o njenim privatnim dogovorima. Očigledno je da su se nekadašnji istaknuti članovi URS-a vrlo uspešno implementirali u sadašnju vlast i vrlo aktivno pletu svoju mrežu. Pošto se televizija Naša kao televizija istine bavi istraživačkim novinarstvom i ovom prilikom se oslanjamo na izjavu premijera Aleksandra Vučića, koju često pominje u javnosti da zaštićenih nema i ne sme da ih bude, rešili smo da krenemo u razotkrivanje. Kažu da pametan nauči iz lošeg iskustva. Kažu i da je istorija učiteljica života. Ukoliko se ispostavi tačnim pisanje dnevnog lista Kurir da Srbijom opet drma stečajna mafija, da neko postavlja i smenjuje stečajne upravnike po ličnom nahođenju, istovremeno nasilno uvodeći stečaj u dobrostojeća preduzeća, postavlja se pitanje u koju kategoriju bismo onda mogli da svrstamo državu Srbiju i sve nas koji smo birali one koje će nas predstavljati. Jer ispada da iz lošeg iskustva ili ti bliske nam i gorke istorije nismo naučili ama baš ništa. No da ne bismo prejudicirali i nazivali sebe raznoraznim imenima, odnosno da bismo utvrdili koliko ima istine u tome da nam pojedinci opet ili još uvek zarad ličnog bogaćenja, kako bi drugačije, uništavaju i ono malo što je ostalo od preduzeća, u gostu smo pozvali predsjednika Saveza udruženja stečajnih upravnika Dobrivoja Petrovića. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Razotkrivanje. Gospodine Petroviću, dobroveče i vama. Dobroveče, hvala na pozivu i pozdravljam sve vaše gledalce. Evo, za početak da kažemo, kada je nastao SUSUS, odnosno Savez udruženja stečajnih upravnika Srbije? Savez udruženja stečajnih upravnika Srbije je nastao na osnivačkoj skupštini novembra 2012. godine i Savez udruženja stečajnih upravnika Srbije je registrovan u registru privrednih subjekata, a nastao je od četiri regionalna udruženja stečajnih upravnika Srbije po regionalnom, dakle, principu. To su teritorija Beograda, Požarevca i Pančeva, zatim Vojvodine, zatim južne i istočne Srbije i zapadne i centralne Srbije. Na osnivačkoj skupštini ova četiri regionalna udruženja formiran je i osnovan Savez udruženja stečajnih upravnika Srbije sa ciljem razvijanja, unapređenja i zaštite pravosudne profesije stečajnih upravnika. Dobro, ajmo gledalcima da pojasnimo. Kako izgleda jedan stečajni postupak, ko određuje stečajnog upravnika, šta je cilj stečajnog postupka? Kada određeni privredni subjekat zapadne u teškoće, postane nelikvidan i ne može da odgovori svojim obavezama, tada se uvodi stečajni postupak od strane suda. Cilj je potpuno i ravnomerno namirenje poverilaca, dakle svih obaveza stečajnog dužnika. Stečajni upravnik ima mogućnost da radi u postupku bankrotstva, koji je jedan smer ili jedan pravac u stečajnom postupku, a drugi je reorganizacija, na taj način što mu je zadatak da proda imovinu, da naplati sva potraživanja, da unovči celokupnu stečajnu masu i u što većem procentu namiri poverioce. U suprotnom, ako dođe do reorganizacije, što je naravno bolja varijanta, reorganizacija se sprovodi, nad firmom se obustavlja stečajni postupak i ukoliko se sprovede reorganizacija, firma nastavlja dalje da živi. Dok, za razliku od bankrotstva, onda taj privredni subjekat se gasi, odnosno ukida iz registra privrednih subjekata. Ko su obično poverioci? Da li je to država, da li su to privatni poverioci?
i privatni poverioci, ali većinom i državni organi. Većinom država. Koliko zakonski postupak može, odnosno mora da traje i koliko može da bude profitabilan? Koliko se tu novca opreti? Zavisi od visine vrednosti imovine stečajnog dužnika. U nekim stečajima nema nikakve imovine, pa se samo stečaj sprovodi zbog zakonske procedure da bi stečajni dužnik bio ugašen u registru privrednih subjekata. Tamo gde ima velike imovine, naravno da stečaj duže i traje. Međutim, stečaj ne bi dugo trajao, ni jedan da nema dosta sudskih postupaka u kojima se utvrđuju potraživanja prema stečajnom dužniku, ali i kada stečajni dužnik pokreće parnice za naplatu potraživanja od drugih lica. A da li je praksa da neko vodi više od 15 stečajeva istovremeno, kao što je to nekada bio slučaj, ako se ne varam, sa bivšim ministrom privrede Sašom Radulovićem? Pa, nažalost, bilo je takvih slučajeva, ali naravno da svaki živ čovjek ne može da kontroliše više od 7-8 stečajeva, mora da ima pomoć svojih kolega i dobrih saradnika. Ja sam svojevremeno predlagao da velike stečajeve, velike sisteme koji su propali, moraju da vode 5 licenciranih stečajnih upravnika istovremeno kao preduzetnička radnja. Znači, ne može jedan. Znači, 5 istovremeno. A koliko sada to... Da, međutim, taj moj predlog nije prošao i takva izmena zakona nije postala. Znači, jedan, dobro. Kako je i kada nastala Agencija za licenciranje stečajnih upravnika? Agencija za licenciranje stečajnih upravnika kao javna agencija je nastala 2005. godine i moram da kažem da je... Koju je osnovao? Naravno, Vlada. Javnu agenciju, ali to je jedinstven slučaj u svetu. Dakle, samo u Srbiji postoji regulatorno telo u stečajnoj oblasti. Nigde u svetu, ali nigde ne postoji regulatorno telo u stečajnoj oblasti. Postoji, ja sam istraživao u Kanadi i Finskoj, ali to nisu regulatorna tela, već su to tela koja pružaju ekonomsku pomoć sudstvu. Sudstvo je potrebna ekonomska pomoć, sudstvo je vrh pravne oblasti. Pa na osnovu čega je onda to, na osnovu kojeg iskustva, čijeg iskustva je napravljena ta agencija? Ko je tada ministar bio, Mlađan Dinkić, ako se ne varam, ili ko je bio? Jeste, treba pitati njega. Zašto je osnovana ta agencija i u redu, ako je i osnovana? Sa kojom namerom je osnovana? Kako su do tada određivani stečajni upravnici? Do tada su stečajni upravnici određeni od strane suda. Stečajni sudija najbolje zna kakav je kvalitet stečajnih upravnika. I stečajni sudija najbolje zna koji stečaj će po složenosti da odredi kom stečajnom upravniku po njegovom znanju i iskustvu. To sada, nažalost, nije slučaj. Sada se koristi metod slučajnog odabira, pa može da se desi da najveći, najsloženiji sistem dobije neko ko je položio pre mesec dana. Naravno da rezultat neće da bude dobar. Pa sa kojom namerom je onda osnovana Agencija za licenciranje, prema vašem mišljenju? Agencija za licenciranje je osnovana da bi se u stečajnu profesiju uveo određeni red, međutim došlo je umeđu vremenu do nereda. I ova je oblast potpuno urušena iz razloga što je država umeđu vremenu zavela pravnu diktaturu u stečajnoj oblasti. Ako dozvolite da kažem na koji način je država zavela pravnu diktaturu. Ministarstvo privrede po zakonu o privatizaciji je mogući pokretač stečajnog postupka nad imovinom u kojoj je većinski vlasnik država. Dakle, država uvodi stečaj sama nad sobom, nad svojom imovinom. Postavlja se po zakonu o stečaju i zakonu o Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika od pre nekoliko godina kada su izvršene izmene. Stečajni upravnik je ponovo država, državni organ, Agencija za licenciranje stečajnih upravnika. Znate ko vrši nadzor nad radom Agencije za licenciranje kao stečajnog upravnika? Ministarstvo privrede koje je pokrenulo stečajni postupak. Prijave potraživanja u stečajnom postupku u kome je država i vlasnik imovine i poverilac vrši državni organ, državni pravobranilac. A nadzor nad njegovim radom vrši Ministarstvo pravde. To se stvarno ne zna šta je od čega veći sukob interesa i tu su ogromne mogućnosti za korupciju. A šta nam onda to govori u ovom trenutku kada se premijer lično zalaže za borbu protiv korupcije i... Ja pozdravljam rad premijera i ja sam ubeđen da premijer ne zna za ovo što ste objavili i za mnogo toga što ćemo i sada pričati i verovatno i u budućem vremenu. Dobro, bit će prilike saznaće. Recite mi, koja je razlika između državnog i sudskog stečaja, odnosno stečajnog postupka?
postoji razlika u vlasniku imovine u stečaju. Koliko je određeni privredni subjekat u privatnom vlasništvu, onda se određuju stečajni upravnici kao fizička lica, a stečajni upravnici da bi postali licencirani stečajni upravnici nakon polaganja ispita, naravno, koje vrši agencija za licenciranje stečajnih upravnika kao regulatorne posle, mora da otvori i preduzetničku radnju, da bude preduzetnik i da državi plaća, naravno, doprinose, poreze i sve ostale troškove. U slučaju da je većinski kapital u državnom ili društvenom vlasništvu, onda se po zakonu o Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika postavlja stečajni upravnik Agencija za licenciranje stečajnih upravnika. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika kao javna agencija treba da vrši po zakonu o javnim agencijama regulatorne poslove. Šta su regulatorni poslovi? Da vodi imenik stečajnih upravnika, da im izdaje licence, da vrši obuku, polaganje stečajnih upravnika, to su regulatorni poslovi. Međutim, Agencija za licenciranje stečajnih upravnika je pored ovih poslova i stečajni upravnik. I sad, jedan stečajni upravnik po zakonu Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, član 3, gde u jednom stavu vrši regulatorne poslove, a u drugom stavu vrši i poslove stečajnih upravnika kada je, rekao sam, imovina privrednog subjekta u većinskom državnom ili društvenom vlasništvu. I nad radom Agencije za licenciranje stečajnih upravnika nema kontrole od strane suda, na neki način vrši kontrolu Ministarstvo privrede, ali Ministarstvo privrede i Agencija za licenciranje stečajnih upravnika su prilično povezani i po kadru. Čekajte, hoćete da kažete da niko ne kontroliše Agenciju za licenciranje stečajnih upravnika? Samo deklarativno. Samo deklarativno i formalno, sadržajno, sigurno ne. Kako se kontrolišu troškovi stečajnog, ako sad govorimo da niko ne kontroliše Agenciju za licenciranje stečajnih upravnika, odnosno samo deklarativno, kako ste rekli, kako se onda kontrolišu troškovi? Stečajni sudija po zakonu o stečaju odobrava mesečne troškove stečajnim upravnicima. Kada su stečajni upravnici preduzetnici, fizička lica, to su i mali troškovi, da vam kažem, i sud obično odobrava bez ikakvih problema. Međutim, u slučaju kada je bila Agencija za privatizaciju, a sada Agencija za licenciranje stečajnih upravnika, stečajni upravnik, nekada su to bili neki troškovi od 50.000 za Agenciju za privatizaciju, koje niko nije mogao da rastumači šta to znači, treba im pa dajde da uzmu, a sada sam čuo od stečajnih upravnika koji me pozivaju svaki dan da su ti mesečni troškovi Agencije za licenciranje stečajnih upravnika i preko 200.000 dinara u zavisnosti od veličine stečaja i visine. Umesto 50, hoćete da kažete, sada su 200. 200, ali se ne zna šta je u tih 200. O tome se radi. Pa kako može se ne zna? Postoji neka specifikacija, nešto što oni moraju da prilože kao dokaz na što su potrošili novac? Mislim, oni su državna agencija. Kome se oni... Pa eto, vidite, to je klasičan primer smanjenja budžeta od strane državnog organa, a na kraju to bude presipanje u privatne džepove. U vreme mera štednje koje opet, kako smo rekli, sprovodi premijer. Pa jeste, ali ja se nadam da će ova vaša emisija i buduće emisije upravo da ukažu premijeru na propuste njegovih saradnika, koji se većinom pozivaju, nažalost, na njega, pa se nadam da će premijer da reaguje. Samo da pojasnimo, znači te početne, da kažem tako, troškove, oni su povećali 4-5 puta. Naravno. Naravno da ti, da kažemo, državni stečaji, kako se popularno zovu, gde je Agencija za licenciranje stečajnih upravnika je stečajni upravnik. Naravno da je to mnogostruko skuplji stečaj po troškovima stečajnog postupka i obaveze stečajne mase u odnosu na troškove stečajnog postupka i obaveze stečajne mase u slučajima kada preduzetnici kao fizička lica su stečajni upravnici. Spremi, mislim, ste mi spomenuli lični primjer rasipanja novca. O čemu se radi? Pa evo, to je baš primjer od pre nekoliko dana. Ja sam bio stečajni upravnik jedne banke, Požarevačke banke. I to je stečajno veće toliko, ajde mogu da kažem, cepidlačilo oko tih troška, ovo može, ovo ne može, ne može, može, više ne može nego što može. Pa su mi čak za prvi kvartal ove godine nisu odobrili ili da kažem zabranili rad i advokata i oba lica u stečaju, radio sam sam. Pa čak nisu isplatili ni moj rad. Ostali su vam dužni? Pa ne odobre, radio si i kraj. Radio si besplatno za državu. Međutim, kad je imenovana državna agencija, sada je stečajni sudija odobrila troškove koji su neuporedivo veći.
To je rasipanje državnog novca i budžeta i rasipanje... Koliko sada ima ljudi koji se bave tim? I rasipanje novca poverilaca u stečajnom postupku. A koliko sada ima ljudi koji se bave tim slučajem? Pa sad naravno da su vratili i advokata i poverenika i dva radnika i ko zna koga još. Dobro. Ko određuje direktora Agencije za licenciranje stečajnih upravnika? Postavlja ga vlada na osnovu konkursa. A recite mi, da li je tačno da je sadašnja direktorka Danijela Vazura vredne i, kako smo čuli, skoro do kraja dovedene stečajeve, oduzela pojedinim upravnicima kako bi bili dodeljeni njenoj najbolji prijateljici Andrijani Živanović, ako se ne varam, koja je i sama u vreme Saše Radulovića imala, vodila oko 17 stečajeva? Je li imate saznanja o tom? Oduzeto je sigurno mnogo stečajeva, možda i preko 100 ili već koliko ste vi rekli, jer me svakodnevno zovu stečajni upravnici i žale mi se, ima dosta primjera, recimo Jugoeksport, velika firma, bila je stečajna upravnica, oduzet joj je stečaj, dat je licu koje je položilo pre meseci nešto dana. Pa recimo Dragan Marković, pa Šik Kopaonik, ima mnogo, Janko Lisjak, ima mnogo tih primjera. Vi sami kažete da je preko 90 treba istražiti, gde bez ikakvog konkursa, bez ikakvog tendera Od trenutka, samo da preciziramo, znači, sad u posljednje vreme oduzeto je nekoliko slučajeva, ali od kada je došla na mesto direktorke, Danijela Vazura je oduzela oko 90 stečajeva. Pa kojih 90? Onih u kojima ima dosta imovine. Sigurno nije oduzela one stečajeve u kojima nema nikakve imovine. Šta to govori? A recite mi na osnovu čega, na osnovu koje odluke, šta je razlog oduzimanja stečajeva upravnicima koji su ih doveli do kraja, do završetka? Pa nema drugog objašnjenja nego lični interes. Sigurno da nije profesionalni interes, ne može ni po kodeksu etike i nije profesionalni interes da se veliki stečaj vredan sa imovinom koji jedan stečajni upravnik iskusan i dokazan vodi 5-6 godina oduzme i da nekom licu koje je položilo za licencu pre mesec dana. Znači, po mom nekom razmišljenju, taj neće ni da vodi stečaj, samo će da potpisuje, vodit će neko drugi. A vi sad zamislite ko je taj drugi. Verovatno onaj koga postavlja. Znači, hoćete da kažete da je neko dobio licencu pre mesec dana, licencu koju odobrava agencija, isključiva agencija za licenciranje stečajnih upravnika i onda dobio da vodi veliki stečaj. I ta ista agencija mu je dala veliki stečaj. Pa na osnovu kojih kriterijuma? Jel postoji neki kriterijum na osnovu kojeg bi oni dodelili stečaj nekom stečajnom upravniku? A ne postoji... Jel moraju da isprate oni prosto neki sled nečega? Pa vidite, pre je bilo bar nekih kriterijuma u agenciji za privatizaciju. Dok je bio direktor, ja mislim, Ljuba Šubara. Bar je bilo nekog kriterijuma. Kakvog? Javnog tendera. Pa se javljaju i dobijaju posao, verovatno najbolji. Sada toga nema. Otkad je Centar za stečaj prešao iz Agencije za privatizaciju u Agenciju za licenciranje stečajnih upravnika, to je volja direktorke. Naravno, ona će da kaže, to ne radim ja, nego neki njen saradnik, ali je to smešan odgovor, jer zna se da vozač ne vozi ujutro gde on hoće, nego gde mu kaže direktor. Govorili smo, odnosno čuli smo da se u medijima govori o vrednim stečajima koji su oduzeti. Šta znači, ajde da pojasnimo gledalcima, šta znači vredan stečaj? Vredan stečaj je stečaj koji ima po vrednosti veliku imovinu i iz koje poverioci mogu da se namire ili 100% ili u nekom velikom obimu, u velikom procentu. Takođe, kad kažemo vredan, tu u tim vrednim stečajima stečajni upravnik može i pristojno da zaradi. Ako radi 3, 4, 5 godina, imaće pristojnu platu. Šta to znači pristojno da zaradi? Recite mi, jer nagrađen, on dobija neku nagradu od strane države kada završi stečaj. Kako ide to nagrađivanje stečajnih upravnika? Stečajni upravnik je motivisan od strane zakonodavca, znači zakon o stečaju, da se njegova nagrada određuje na kraju stečaja, pa je motivisan da stečaj završi što pre. I svaki stečajni upravnik žuri da ispita prijave potraživanja, da proda imovinu, da naplati potraživanja, da završi sudske postupke, da uradi popis imovine i sve što je potrebno u okviru stečajnog postupka da bi doveo stečaj do kraja. Šta znači do kraja? Uvodi se glavna deoba, kao da kažemo glavna stvar u stečaju, gde sudija donosi rešenje i po pravosnažnosti se isplaćuju poverioci. Kada se isplate poverioci, ukoliko se poverioci isplate u obimu 100%, što je retko, u Srbiji preostatak kako ga ima novca se predaje vlasniku koji je u privatnim stečajima privatni vlasnik, a u državnim
država. Ukoliko nema, onda se poverioci namire u određeno procento i u svakom slučaju se zaključuje stečaj. A na samom zaključenju stečaja, na tom ročištu završnom, se određuje i nagrada stečajnom upravniku. Stečajni upravnik može da zatraži od stečajnog sudije da mu da preliminarnu takozvanu mesečnu nagradu, ako se vidi da će stečaj trajati 3-4 godine, pa red je dobio nešto mesečno da može da preživi te 3-4 godine. Da vam kažem još i ovo. Pravilnik o nagradi stečajnog upravnika je na početku, znači tamo 2005. bio izuzetno loš i niko nije znao da protumači kolika je nagrada stečajnom upravniku. I desilo se 2, 3, 4 slučaja da je nekoliko stečajnih upravnika dobilo basnoslovnu nagradu. To su stotine bile hiljada eura. Ali to je bilo 2, 3 slučaja i tu, da kažemo, nije kriv stečajni upravnik, nego pravilnik. Primio po zakonu. Stečajni sud je odobrio. Međutim, posle taj pravilnik menja nekoliko puta i sada verujte da to nisu takve nagrade za koje se treba jagmiti i raditi ovaj visoko stresan, visoko rizičan posao, jer stečajni upravnik je jedina profesija, pravosudna profesija u Srbiji koja odgovara ličnom imovinom. A pravosudna profesija, stečajni upravnik, je jedina koja nema svoju komoru. Znate da beležnici, advokati, izvršitelji, svako ima svoju komoru. Jedino u stečajnoj oblasti ne postoji komora stečajnih upravnika, što je bilo naravno jedino normalno, već ima regulatorno telo, Agencija za licenciranje stečajnih upravnika, koja se finansira, znate li kako? Recite mi. Agencija, javna agencija, svaka, pa i Agencija za licenciranje stečajnih upravnika, po zakonu treba da se finansira iz budžeta. Međutim, Agencija za licenciranje se ne finansira iz budžeta Republike Srbije, već ima neku tarifu koju je poturila vlada i vlada odobrila za neke svoje usluge koje nikome ne trebaju. Imaju takozvanu automatsku obradu, podataka, stečajni upravnici su dužni da vode kompjutersku automatsku obradu podataka, svaki dokument da skeniraju i dostavljaju Agenciji za licenciranje. Naravno, stečajni upravnik mora da angažuje neko lice za to. To poskupljuje stečaj. Kome korist od toga? Nikome osim Agencije za licenciranje da može bolje da vrši nadzor nad radom stečajnih upravnika. I onda uzimaju 1% od prodate imovine u stečaju. Bilo da je imovina pod hipotekom ili nije. Bilo da je za stečajnog ili razlučnog poverioca. Šta poverioca nekog radnika koji je stvarao firmu 20 godina, briga da daje Agenciji za licenciranje svoj deo od prodaje imovine iz koje treba on da se namiri? A znate li 1% koliko je na 10 miliona eura? Na 100 miliona eura? Kako je mogao da bude odobren takav, mislim, prosto je neverovatno. Savez udruženja stečajnih upravnika Srbije je za prethodnu tarifu iz 2000 i ne znam koje, 7. 8. godine, valjda, dostavio predlog Ustavnom sudu Srbije za pokretanje postupka za ispitivanje zakonitosti i ustavnosti takve tarife, jer niko nikome po Ustavu Republike Srbije ne može da nametne obavezu plaćanja bez zakona. Jeste li dobili odgovor? Pa posle 2 godine razmatranja u Ustavnom sudu, ja pretpostavljam da je neko nekome šapnuo da je naš zahtev osnovan i Agencija za licenciranje ukine tu tarifu i promeni 2-3 člana, 2-3 naslova i donese drugu tarifu. Naravno, Ustavni sud se oglasio nadležnim jer ne postoji više takav akt. I u krug. Ponovo radi bioskop. Dobro. Da se vratimo na oduzete slučajeve, oduzete stečaje. Da li je tačno da je, kako smo saznali, pozivanje upravnika na smenu išlo preko kancelarije direktora Centra za stečaj Nebojše Dašića, da im je čak zaprećeno da se ne bune jer mogu da trpe posledice? Pa meni se isto tako žalilo više stečajnih upravnika baš sa tim, kako ste vi rekli. Znači, da im je prećeno. Čim je prećeno? Na koji način? Pa oduzimanjem licence. Oduzeti licencu stečajnom upravniku znači isterati ga na ulicu. Jer kad se Agencija za licenciranje stečajnih upravnika oduzme stečajnom upravniku licencu, automatski gubi sve stečajeve gde je stečajni upravnik. Sud je dužan po sili zakona da ga razreši. I stečajni upravnik je na ulici. Ima preduzetničku radnju s kojom šta će da radi? Ako ne vodi stečajeve, da plaća državi poreze i doprinose, na šta? Kad nema nikakvog posla. I onda on vodi spor pred upravnim sudom, to traje nekoliko godina, ali to jeste opravdano, jer stvarno to sam istraživao, ima mali broj sudija u upravnom sudu, a toliko su zatrpani, imaju po hiljade predmeta,
i nije moguće da brzo se to reši. A reci mi, postoji neki drugi način kažnjavanja osim oduzimanja licence? Da li postoji novčana kazna za stečajnog upravnika? Od 10.000 do 1.000.000 dinara. Hoćete li da vam ispričam moj lični slučaj? Recite. Ja sam napisao pre više godina jedan elaborat na 80 i nešto strana, a zove se Pravno-ekonomsko-moralna opravdanost ukidanja Agencije za licenciranje stečajnih upravnika. Dostavio sudijama, medijima, svim relevantnim i državnim organima. Naravno, u Agenciji za licenciranje sam označen kao neprijatelj broj 1. I kao predsednik Saveza i kao lice koje se zalaže za ukidanje agencije. Jesu vam odredili kaznu? Naravno, pokrenuli su odmah nekoliko disciplinskih postupaka. U jednom disciplinskom postupku koji su vodili godinu dana protiv mene, potpuno tendencioznom i potpuno bezrazložnom tek da bi ga vodili, na usmenoj raspravi posle godinu dana, sam supervizor koji je pokrenuo disciplinski postupak predloži da se obustavi disciplinski postupak sa obrazloženjem da Agencija za licenciranje nije nadležna da ispituje pravosnažne odluke suda po kojoj sam ja postupio, a oni pokrenuli disciplinski postupak protiv mene. Pa sam ih ja pitao onda sve kako ih je tako napao iznenadan napad pameti posle godinu dana. Zar nisu to mogli da znaju pre godinu dana pa da se ne brukaju i da pokreću uopšte disciplinski postupak? Sa koliko novca su vas kaznili, odnosno pokušali? U tom disciplinskom postupku nisu jer su ga obustavili. A u drugom gde su opet izmislili nešto bez veze da sam ja loše uradio, a uradio sam dobro jer me je tu nagradio odbor poverilaca, što je retko u Srbiji, da odbor poverilaca nagradi stečajnog upravnika za dobar rad. Dobro. Kaznili su me bez usmene rasprave sa 800.000 dinara. Ja sam morao da idem da pozajmim novac, da platim agenciji za licenciranje i još da bude maltene zadovoljan što mi nisu oduzeli licencu. Naravno, tužio sam Upravnom sudu. Upravni sud je ukinuo njihovo rješenje kao nezakonito. To je ponovo stajalo kod njih godinu dana, pa posle godinu dana su zakazali usmenu raspravu. Na usmenoj raspravi dođu moji advokati, pozvao sam novinare, pročita se zašto se ja teretim, ni za šta nema osnova, pa šta će da rade, ajde me kazne 100.000 jer ajde bar nešto. 800 je bez veze i bez osnova, ajde kazne me 100.000 naravno i vrate mi 700.000 posle 3-4 godine. I naravno tužio sam ih i za 100.000. E tako oni rade, ja očekujem da posle ove emisije budu novi disciplinski postupci protiv mene. Rekli ste mi pre emisije da je ALSA predvidela, ako se ne varam, prihod od kazni stečajnih upravnika. Pa 2012. ili 2013. godine su u svom godišnjem programu rada predvidjeli prihod između ostalih prihoda, to je takozvani ostali prihod, od kazni stečajnih upravnika u narednoj godini od 7.200.000 dinara, gde sam ja na savjetovanju, na Zlatiboru, sudskom savjetovanju, to izneo i nije bilo lica u sali koje se nije nasmelo. Tada sam ja predložio da se Agencija za licenciranje preregistruje ili doregistruje u APR za vidovnjaštvo i astrologiju, jer su oni predvideli da ćemo mi da radimo loše. Odnosno, njima treba. Manjak im je 7.200.000 dinara da bi mogli da direktori putuju, imaju dva vozača, da šetaju po Srbiji, da troše taj novac. A sve u vreme mera štednje, je li tako? Pa, nažalost. Što je... Čak su uplaćali, da vam kažem, zakup prostorija preko 100.000 eura godišnje. U Knez Mihajlovoj, 1-3, preko 100.000 eura godišnje se tamo širilo 30 radnika. Od tih 30 radnika u Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika, nekoliko vozača, nekoliko savjetnika, nekoliko zamenika, nekoliko pomoćnika, nekoliko, to je toliko bespotrebno. I onda da bi opravdali svoj opstanak, izmislili su da budu nadzor nad radom stečajnih upravnika. Pa da imaju veći broj supervizora, pa disciplinski postupci, pa onda su tu disciplinska veća koja se plaćaju i tako dalje, u nedogled. Dobro, o ljudima koji vode te disciplinske postupke nešto ćemo kasnije. Recite mi samo da pojasnimo, ko je oduzeo upravnicima slučajeve? Danijela Vazura, da li je oduzeo Nebojša Dašić? Umeđu vremenu, zanimljivo je da je Nebojša Dašić smenjen sa te funkcije. Pa zašto je smenjen ako je odradio ono što je od njega očekivano? Pa ili nije odradio ili je mnogo znao, ili se našao neko ko će bolje da odradi zahteve direktora.
Dobro, ko je, znači, direktorka, generalno Nebojša Dašić izvršilac, a direktorka traži da se oduzmu, kako to funkcioniše? Ma, molim vas, to je nevažno ko potpisuje, zna se ko vodi posao u agenciji licenciranja. Direktor je glavni, šta on kaže, to tako bude. Dobro, moram da vas pitam, da li je Danijela Vazura, u medijima je to izašlo, rođena sestra Miloša Vazura i generalnog direktora fudbalskog kluba Partizan. Interesantno je da se kao i sestra, sam Miloš Vazura poziva na zaleđinu, navodi da mu čak ni vlada ništa ne može, jer iza njega stoje vođe navijača, istovremeno optužujući premijera da sistematski uništava fudbalski klub Partizan. Pa šta premijer ima s tim, više puta sam ga ja čuo na televiziji da je rekao čovjek da se ne meša u rad fudbalskih klubova. Šta premijera briga za fudbalski klub i Zvezdu i Partizan? Tako da pozivanje na njega u tom slučaju je potpuno bespotrebno i netačno sigurno. Pitao sam vas to zato što interesuje me vaše mišljenje. Da li postoji veza između Danijele Vazure i brata Miloša? Pa u rodbinskim su vezano, to je objavljeno već 1000 puta. Dobro, kada govorimo o nekim drugima, ne rodbinskim vezama, evo ja imam ovde primer toga. Zapravo iz Centra za stečaj je preduzeću Eurolux Security DOO Beograd stiglo rešenjem Privrednog suda, data je saglasnost stečajnom upravniku stečajnog dužnika AD Dragan Marković iz Obrenovca za raskid ugovora o pružanju FTO usluga zaključenog sa Eurolux Security DOO Beograd, da bi se zaključio ugovor o pružanju istih usluga sa VIP Security Systems DOO Beograd. Interesantno je da je Eurolux Security odgovorio, naravno, nakon sprovedenog postupka javne nabavke su dobili taj, ne znam da li ste upoznati možda s ovim slučajem, dobili su dozvolu da se bave time, odnosno zaključili su taj navedeni ugovor. Od tada nikada nisu pozvani, kako kažu, da daju eventualnu novu ponudu ili da učestvuju na novom tenderu i smatraju da je zaključenje novog ugovora sa VIP Security Systems DOO Beograd apsolutno nezakonito, naročito što ta firma nije u navedenom postupku javne nabavke ni učestvovala. Da li je to veza? Naravno, u odgovoru Eurolux Security, odnosno akcionarskog društva, Dragan Marković se kaže da nisu u mogućnosti da odložu primopredaju, a od aprila do septembra firma VIP Security, evo kako mi saznajemo, Systems DOO, je bila i zvanično obezbeđenje u fudbalskom klubu Partizan. Danas je, opet kako saznajemo, privatno obezbeđenje, odnosno privatno obezbeđuje samog Miloša Vazuru. Da li je ovo, da li je ovo veza između agencije za licenciranje, odnosno Danijele Vazure i Miloša Vazure? Iz samog pitanja je odgovor, ja sam kao Dan, ja sam na početku našeg razgovora i pomenuo baš tu firmu koju ste vi našli za primer. U toj firmi je postavljen stečajni upravnik od strane agencije za licenciranje stečajnih upravnika posle meseci nešto dana od položenog ispita za stečajnog upravnika. Čekajte, govorimo o firmi Dragan Marković Obrenovac. Da, ovo je. Znači, u tako velikoj firmi dobio je posao neko koji je pre mesec dana položio za stečajnog upravnika. Upravo. I... Kako se zove? Izbačena je firma koja je dobila posao na tenderu. A stavljena firma koja obezbeđuje brata Danijele Vazure. Ako to nije sprega između nje stečajnog upravnika i brata, ja onda ne znam šta je. Danijela Vazura tvrdi da niko ne može da je smeni jer je čuva vrh vlasti. Prema našim saznanjima iz krugova bliskih samoj direktorki, videli smo i prilogu na početku emisije, to su državni sekretar Ministarstva privrede u dva mandata Dragan Stevanović Boske i šefica kabineta takođe prošlog i sadašnjeg ministra privrede Stojanka Cica Vučković. Pa ako je to tačno, to premijer treba da istraži. Ja znam slučajno da je premijer veoma ljut kada se neko poziva na njega. Jer nikome ništa obećao nije i ne voli kad se neko poziva na njega. Verujem da će to premijerovi bliski saradnici da istraže i svako pozivanje premijera treba da jednom bude smena. Ko se pozove bespotrebno i neosnovano i netačno na premijera, treba da bude smenjen sutra. Interesantno je to da su u dva mandata i državni sekretar i šef kabineta, znači bivšeg i sadašnjeg ministara. Zar ministar ne postavlja nekako logično svog šefa kabineta kada dođe na ministarsko mesto? Pa u Ministarstvu privrede, koje je nadležno za resor stečajnih upravnika, nepravedno, samo još da jednu malu digresiju pomenemo,
jer svuda u svetu je Ministarstvo pravde za pravosudnu profesiju stečajnog upravnika. A kod nas je Ministarstvo privrede? A kod nas je Ministarstvo privrede. Znači, mi uvek moramo nešto da imamo što nema niko u svetu. U Ministarstvu privrede već godinama se menjaju ministri, ali se ne menjaju saradnici. Nažalost, dođe ministar, zabavljan je gomilom problema, putuje i posao mu završavaju saradnici. Koga ima za saradnika, tako mu i bude. Pa evo imamo primer, poslednjih 4-5 ministara se nisu sve zajedno zadržali godinu dve dana. Znači nije dobro menjati često ministra privrede. Taman krene, nauči nešto, ajde drugi. Krene, nauči nešto, počne da radi, ajde treći. Ne ulazim u to da li je neko od njih loše radio pa je smenjen. To je stvar premijera. Ako loše radi, treba da bude smenjen, normalno. Ali premijer ne zna za državnog sekretara, pretpostavljam, za šefa kabineta, znači to bi ministar trebalo... Pa mislim da je to daleko od premijera, da se on upušta... Ti ljudi ostaju na tim pozicijama na kojima jesu. Pa premijer, po logici stvari, postavlja ministra kome veruje. A ministar je dalje imao odrešene ruke da postavlja svoje saradnike. Ali se to nije baš događalo u Ministarstvu privrede proteklih godina. Tu bi trebalo malo da dođe do provetravanja. Da li je tačno da se u posljednjih nekoliko dana vrši jak pritisak na upravnike koji vode stečaje preduzeća PZP Beograd i PTT ugostiteljstvo? Pa meni su se žalili stečajni upravnici, sad treba ispitati da li je to tačno. A zbog čega bi to bilo? Prema našim saznanjima, PZP Beograd se priprema za izvesnog Batrića Radunovića, zvanog Baćko. Pa ako se priprema za nekog, to je onda oblik stečajne mafije. Ako neko za nekog priprema da neku firmu odvede u stečaj, da se otvore njen stečajni postupak, to je onda delatnost stečajne mafije. Državni organi treba da ispitaju da li je to tačno ili nije. A što se dešava kada profitabilna firma, odnosno firma koja je dobrostojeća, ode u, ajde ne kažem profitabilna, ali dobrostojeća, ode u stečaj? Pa nažalost ne događa se ništa drugo osim stečaja. A trebalo bi da se ispita, postoji čak i krivična dela prouzrokovanja lažnog stečaja, ali ne znam da li ima primjera u Srbiji da je neko procesuiran za to krivično delo. A da li je to slučaj možda sa BIP-om? A slučaj BIP-a je jedan klasičan i tipičan primjer kako dobrostojeću firmu stečajna mafija priprema da odvede u stečaj. Po proceni vrednosti kapitala BIP-a, BIP vredi preko 24 miliona eura, a ima obaveza negde oko 13. Znači, firma je, da kažemo, u plusu 11,4 miliona eura. 4 puta je Privredni sud u Beogradu otvorio stečaj. Na sreću, postoji Privredni apelacioni sud, kao drugostepeni stečajni organ. Pa je sva 4 rešenja ukinuo. I tu imamo veoma interesantnu situaciju. Ako dozvolite, ja sam došao u posed nekih mailova. U zakonu kaže kada glas dopre do tužioca. Evo, ja sam pustio sada glas. Izvolite. Molim tužioca, kad stigne do njega, da pokrene postupak za ispitivanje ovoga što ću da pročitam. Da li je to tačno ili nije? Određeni gospodin Danilo Cicmil se obraća Danijeli Vazuri, koju ste više puta pomenuli. I kaže: poštovana Danijela, molim vas da nam dostavite novi hodogram u vezi procesa za AD BIP, a vezano za jutrošnji razgovor koji smo imali. Jednu kopiju molim da pošaljete i ministru Sertiću. Inače, obavio sam razgovor u vezi pomoći oko pokretanja stečajnog postupka. Taj gospodin pomaže da se pokrene stečajni postupak. Gospodin Danilo Cicmil. Jeste. I dobio informaciju da ukoliko bude kakvih procesnih problema, obavezno, neodložno kontaktirate ministra Sertića. Po ovome bi se reklo da neko drži u džepu ministra Sertića. Po ovome što piše. Dobro. Drugo, zamolio bih vas da me obavestite kada Milun, misli se verovatno na Miluna Trivunca, državnog sekretara, i vi izvršite prvu etapu postupka sa PU, kako bi ministar pozvao Jovana Kordića na razgovor u vezi AD BIP. Ovde ima mnogo značajnih informacija. Protumačite nam to. Postupak sa PU. Poreska uprava je ovlašćena po zakonu o stečaju da dostavi predlog za otvaranje stečajnog postupka. Po tom principu, koliko firmi bi ostalo zdravo i ne bi otišlo u stečaj u Srbiji? Pa cela Srbija duguje porez. Koliko bi tajkuna trebalo da ode u stečaj koji nisu platili milionske poreze?
I sad Poreska uprava će za BIP da pokrene, a neće za ove druge. A na čelu Poreske uprave sedi lice koji je bilo supervizor u Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika, gle slučajnosti. Pa kako bi ministar Sertić pozvao Jovana Kordića, to je gospodin predsednik Privrednog suda u Beogradu, kako bi ministar pozvao predsednika suda na razgovor u vezi AD BIP, da mu skrene pažnju da ne pravi problema oko otvaranja stečaja, verovatno. Čekajte, to znači da ministar utiče na sudiju, odnosno na predsednika suda? Ovde ovako piše, ja sam i rekao da to treba da istraže nadležni državni organi. Da, vi ste, imam i ja ispred sebe taj dokument, vi ste dostavili meni to, vidim šta čitate. I na kraju je ostalo da ministru dostavite ime budućeg stečajnog upravnika. Kako bi izdao adekvatan nalog? Da ministar izda adekvatan nalog pre nego što je otvoren stečaj, ko će da bude stečajni upravnik? A stečajni upravnik se određuje rešenjem suda i to metodom slučajnog odabira. Znači, za njih ne važi zakon, ne važi sud, ne važi ništa, oni su rešili da oteraju firmu u stečaj i već da stave svog stečajnog upravnika. Pa da li ko normalan može da poveruje da ovde nema sprege i ličnih interesa na imovini koje je u državnom vlasništvu? Moram samo da nastavit ćete, ako ima još, da vas prekinem, samo mi smo malo istražili gospodin Danilo Cicmil, o kojem se govori, on je u rodbinskim vezama sa sadašnjim stečajnim upravnikom Miroljubom Cicmilom. Šta više, kako smo saznali, on je i predložio Miroljuba Cicmila za stečajnog upravnika, a Miroljub Cicmil je sada član disciplinskog veća u Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika. Čisto mala digresija, nastavite ako ima još. Evo šta Danijela Vazura odgovara direktoru BIP-a Aleksandru Tomiću, koji je ujedno i savjetnik ministra privrede Sertića. Pazite, direktor BIP-a, ako je ovo tačno što piše, ako sam ja negde pogrešio, izvinjavam se nekome koga sam pomenuo u negativnom kontekstu i netačnom, ali teško da će ovo biti greška. Dakle, kaže Danijela Vazura, 8. jula 2015. u 13 časova i 8 minuta sa radnog mesta, piše Alsu u nazivu maila. Poštovani ministre i poštovane kolege, obraća se ministru. U skladu sa dogovorom u prilogu dostavljam novi hodogram za postupak BIP-a. Kakav postupak BIP-a? Normalan čovjek mora reći ovdje da se zapita kakav postupak BIP-a. Što znači novi hodogram? Sad ćemo da vidimo. Koji je izmenjen u skladu sa zakašnjenjima koje smo imali u prethodnom periodu. Takođe, obaveštena sam da je danas na sastanku sa Poreskom upravom, bivšim supervizorom Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, kao direktorom, dogovoreno da predlog za otvaranje stečaja sa predlogom za pokretanje prethodnog postupka Poreska uprava dostavi Privrednom sudu u Beogradu najkasnije do petka 10.7.2015. tako da je hodogram urađen sa pretpostavkom da će se predlog od strane Poreske uprave i podneti. Šta briga direktora Agencije za licenciranje stečajnih upravnika da se on meša u otvaranje stečajnih postupaka? Otkad je to njen posao? Otkad je posao direktora Agencije za licenciranje stečajnih upravnika da priprema neku firmu za otvaranje stečaja? Da li iko u ovoj državi može da kaže da je to normalno? Nije. Šta se iza toga krije? Neki sigurno lični interes. Ko s kim treba istražiti? I tu ću samo da vas prekinem. Spomenuli smo Stojanku Cicu Vučković, koja je šefica kabineta prošlog i sadašnjeg ministra privrede, na koje se poziva Danijela Vazura. Interesantno je da je ona bila član nadzornog odbora, da je Danijela Vazura, Stojanka Cica Vučković, kao i advokat Čedomir Stojković, da oni su bili, prema našim saznanjima, članovi nadzornog odbora tada u to vreme i oni su na poziv generalnog direktora BIP-a Aleksandra Tomića učestvovali u pokretanju stečaja u tom postupku. Inače, sam gospodin advokat Čedomir Stojković, ako se ne varam, je sada postavljen za vodećeg čoveka, gledaocima da pojasnimo, za disciplinske postupke vezano za oduzimanje licenci. Pa ima neke lične zasluge, sigurno. Izvinjam se, nastavite. Kod Danijele Vazure.
Dalje, neophodno je da u međuvremenu najkasnije do petka 10. jula 2015. godine održimo sastanak sa predsjednikom Privrednog suda u Beogradu, gospodinom Jovanom Kordićem, kako bi definisali načine postupanja sa sudom. Ne postoje nikakvi načini normalni i zakoniti postupanja sa sudom. Sud dobije predlog za otvaranje stečajnog postupka, zakaže ročište i sudija utvrđuje da li postoji stečajni razlog i otvara ili ne otvara stečajni postupak. Kakvi dogovori? Šta će ministar da se dogovara sa predsjednikom suda? Šta koga briga da li se otvori stečaj ili neće? Kada se otvori, sud imenuje stečajnog upravnika i kraj. Ministarstvo privrede i agencija za licenciranje stečajnih upravnika s tim ne bi trebalo da imaju apsolutno nikakve dodirne tačke. Ali, nažalost, imaju. Što se tiče tima koji bi u okviru agencije Centra stečaj trebao da bude imenovan i da postupa u ovom predmetu, moj predlog je bio da vođa time bude gospodin Nebojša Dašić, umeđu vremenu smenjen, gospodin, poverenik gospodin Miroljub Cicmir. Eto. Još nije ni otvoren stečaj, oni su već postavili stečajnog upravnika. Govorimo o Nebojši Dašiću koji je spomenut, jel tako, kao da iz njegovog kabineta je išlo oduzimanje ovih stečajeva. Ukoliko je 80% ovog maila tačno, ne bi trebalo ni da im se sudi, trebalo bi da im sude radnici BIP-a po kratkom postupku. Što firmu koja je teška i vredna, milijone eura, pokušavaju na silu i nezakonito, ali kroz zakone, na neki način da, otvoreno kažem, oteraju u stečaj bez potrebe. Čekajte, ako sam ja dobro informisan, sam postupak stečaja je tražio direktor firme. Učestvovao u tome koliko vidim ovde sad, da li je tražio? Ne, poreska uprava je tražila. A recite mi, to je sve išlo mimo agencije za privatizaciju i tadašnjeg direktora, je li tako, Ljubomira Šubara, ako se ne varam? Pa koliko se čulo, gospodin Šubar je imao sasvim drugi pristup u rješavanju problema BIP-a. Mislim da su pronašli strateškog partnera i da su već dogovorili izvoz za Sjedinjene Američke Države. To bi bio potpuni oporavak BIP-a. I da su saradnici u blizini ministra Sertića iz ličnih interesa bili sasvim drugog pristupa, kao što se vidi iz ovih mailova, i da su ubedili ministra Sertića da je ispravan njihov pristup, pa je posle ministar Sertić i gospodina Ljubu Šubaru i smenio zbog toga, došli su u strateški sukob u vezi BIP-a, ako je to razlog. Znači, ispada da je agencija za privatizaciju ugašena iz razloga koji jesu, ali i nisu poznati javnosti. Pa, bilo je neke kontrole, sad nema nikakve. Sad kontrolu vrše pojedinci. Pre toga je kontrolu vršio sistem, sada vrše pojedinci. A dokle je sad stigao postupak stečaja BIP-a? Posle, evo, koliko više od godina dana? Pa, 4 puta je Privredni apelacioni sud ukidao, koliko sam ja upoznat, rešenje o otvaranju stečajnog postupka. Znači, 4 puta su pokušali, navedeni, da na ovaj način otvore stečajni postupak. I 4 puta sud to neodobro? I 4 puta, srećom, Privredni apelacioni sud, koliko ja imam saznanja, je ukinuo takva rešenja Privrednog suda. Moram da spitam, spomenuli smo malo pre, pomenuti advokat Čedomir Stojković, koji je bio član nadzornog odbora, zajedno sa Danijelom Vazurom i pomenutom gospođom Vučković, sada je predsednik disciplinske komisije ALSU, što znači da ima pravo da oduzima licence. Je li to ima neke veze sa ovim pretnjama o kojima smo pričali, kojima se pretilo upravnicima, kojima su oduzeti slučajevi, da se mnogo ne bune? Pa i do sada je to bio slučaj. I do sada je to bio slučaj. Znači, u disciplinsku komisiju se imenuju samo lica koja mogu da sprovedu nečiju volju viših rukovodilaca. Kad se donese odluka da se nekome oduzme licenca, oni imaju zadatak da mu oduzmu po bilo kom osnovu. I to je pre bilo u dosta slučajeva, sada su malo smanjili jer im Upravni sud ukida sva ta rešenja, pa su videli da su se izbrukali, rekao sam vam, preko 75% njihovih rešenja Upravni sud ukida. Preko 75%. Znači da veoma loše rade. Pričali smo pre emisije, recite nam, pojasnite nam, kako to država u slučaju ALSU radi sama protiv sebe? Država radi sama protiv sebe zato što je vlasnik imovine, zato što je stečajni upravnik, zato što pokreće stečajni postupak nad svojom imovinom, zato što prijavljuje potraživanje nad svojom imovinom, i to su ogromne mogućnosti za korupciju, i na taj način se
novac iz budžeta odliva u privatne džepove. Ko je Andrijana Živanović? Hajde da to razjasnimo. Spomenuli smo Andrijanu Živanović, čijim su prijateljima dodeljeni ti slučaje, odnosno Danijela Vazura, ako su tačni navodi medija, odnosno Kurira u ovom slučaju, čijim su prijateljima dodeljeni ti slučajevi. Ona je bila, ako se ne varam, posebna savjetnica bivšeg ministra Željka Sertića. Ko je gospođa Andrijana Živanović? To jeste i mislim da je i sada, pored Danijele Vazure i Andrijana Živanović, u komisiji za polaganje ispita za dobijenje licence stečajnih upravnika. Znači, mimo njih niko ne može da dobije licencu? Pa naravno, ako ste u komisiji za polaganje ispita, časko možete da proglasite da neko zna ili ne zna. Da nije odgovorio na pitanje tačno ili da jeste. Znači, agent za licenciranje stečajnih upravnika malte ne bira kome će da licencu, bira kome će da oduzme licencu, vrši nadzor nad radom stečajnih upravnika, preduzetnika, ali istovremeno i stečajni upravnik u stečajnim postupcima gde je država vlasnik imovine i kapitala. Andrijana Živanović je bila na osnivačkoj skupštini, da kažemo, Beogradskog udruženja stečajnih upravnika uz Požarevac i Pančevo. I samim tim po našem statutu je član Saveza udruženja stečajnih upravnika Srbije. Možda će ona da kaže da nije, ali bila je na osnivačkoj skupštini i potpisala se. Od tog trenutka nikakvu aktivnost, dakle ravno nula, ima u Savezu udruženja stečajnih upravnika Srbije. To što je radila u Ministarstvu privrede nije radila za stečajne upravnike, jer nikada nije podnela ni jedan izveštaj, ni usmeni, ni pismeni, nikome iz rukovodstva Saveza, niti Skupštini Saveza. Jedini normalan zaključak je, ako ne podnosite račun i izveštaj višim organima, onda radite za sebe. Ja to tako shvatam. Da li je radila za sebe u slučaju Stankom? U pojedinim preduzećima, naravno, tokom stečaja bilo je mnogo nepravilnosti, kao što je slučaj Stankom. Ja imam informaciju da je Andrijana Živanović, dok je radila stečaj Stankoma, angažovala 29 ljudi na tom slučaju. Pa i u Veleformu je isto. Zamislite 30 radnika u nekom stečaju. Pa li imate proizvodnju, ja bih pitao. Jer proizvodite nešto, pa vam je potreban toliki broj radnika. U kom stečaju treba 30 radnika? Zašto 30 ljudi? Ja u svojim stečajima, evo, vodim stečaj Interspeed, koji je ogroman stečaj, Interspeed AD stečaj u Beogradu. Ogroman stečaj sa dislociranom imovinom u Preševu, Jagodini, Adaševcima, Batrovcima, Ražnju, Kelebi, Horgošu, Batajnici, Ugrinovci, da ne nabrajam dalje, gde je vrednost imovine značajna. Pa imam 5-6 radnika. Nemam 30. Zamislite 30 radnika, znači mora da dođe do neke proizvodnje. Treba opravdati troškove tih radnika. To su onda milionski troškove ako imate 30 radnika. Ko plaća? Poverioci, radnici. A poverilac je ujedno i država. Znači to je opet na štetu i države. Stankom, interesantan slučaj. Dostavili ste i meni, opet imate dokaz da je i tu je bilo nepravilnosti. Čak se Andrijana Živanović, ako se ne varam, pozivala, i ona se pozivala na državni vrh. Pa evo, ako dozvolite, imam samo još jedan mail koji želim da pročitam. To je napisala, ako je tačno, treba proveriti, takođe iz Agencije za licenciranje stečajnih upravnika od strane bivše direktorke Ivane Matić. 15. jula 2014. ujutru u 5.22 nije mogla da spava, pa je napisala mail. Milice, za Bruno Đuran, šef kabineta ministra Vujovića, bio je, i za Milicu Lukševića. Milice, zaboravih da ti ispričam da me zvao predsednik upravnog odbora Rudović. Milica Lukšević je bila član upravnog odbora ALSU, ako se ne varam. Izvolite. I pretio mi da se ne sme dirati Andrijana Živanović, ona je član SNS-a i u odboru je za privredu. Podneo pritužbu onaj iz Stankoma. Čekajte, izvinite. Pretio da se ne sme dirati Andrijana Živanović zato što je član Srpske napredne stranke. I u odboru je za privredu. I u odboru je za privredu. Srpske napredne stranke. I kao takva ne sme se dirati, pa makar da napravi krivično delo. To znači da je Ivanu Matić, tadašnju direktorku Agencije za licenciranje stečajnih upravnika, zvao ko? Predsednik upravnog odbora Agencije za licenciranje stečajnih upravnika. I pretio je da ne sme da dira Andrijana Živanović. Dakle, ona je napisala, ako nije neko podmetno ovaj mail, to može da se istraži lako. Dobro, dalje, izvolite.
podneo pritužbu onaj iz Stankoma. Nije onaj, nego gospodin Živorad Mihajlović. Dobro. Zvani Žika Mušteklo, svi znaju. I posle izveštaja uložio prigovor koji je usvojen. Znači, izveštaj supervizora Agencije za licenciranje stečajnih upravnika nije bio dobar. Čim je usvojen njegov prigovor? To znači da se u skladu sa zakonom i sudskom praksom, stavom Privrednog apelacionog suda, ponovo izvrši pregled po pritužbi. To je procedura za sve. Ne piše u zakonu ne primenjivati na članove. I ne piše. Onda je prvo on zvao da je najavi da dođe. Da će Andrijana Živanović da dođe kod Ivane Matić na razgovor. Njena priča beše ista. Andrijana Živanović kod Ivane Matić. Nju niko ne sme da dira. Tako tvrdi Ivana Matić da je rekla Andrijana Živanović. Nju štiti Srpska napredna stranka. Ona je bezgrešna. Ona će sa Malim. Čekajte, izvinite, sa Malim, misli se na gradonačelnika ili? Pa ste, sigurno, jer sa Malim veliko je M. Misli se na gradonačelnika Sinišu Malog. Pretpostavljam, pošto piše kod premijera, je li tako? Pa da, i ovaj način pisanja, ovaj, onaj, Mali, mislim. Izvinite, što ste? Ona će sa Malim kod premijera, jer je ona jako važna ličnost. Ovo sasvim dovoljno da se i gospodin gradonačelnik Siniša Mali zapita šta se ovde događa. I premijer da se zapita ko se to poziva na Srpsku naprednu stranku i da je bezgrešan. Kako bezgrešan? Pa pogreši ministar, smeni ga premijer sutra ujutru. Je li bilo primjera? Bilo. I bit će verovatno. E, ali ispod ministra to se ne sme niko. Da smeni. Samo ministri. Ispada po ome. Posle zvao Rudović sa pomenutim već pretnjama. Ponovo pretio. Zna on kako je radikal Alsu pre mene, i neće me štititi ako ja ne zaštitim pomenutu Andrijanu. Znači, treba Ivana Matić da se oglasi, da kaže ovo je tačno ili nije. Pa onda, ako je tačno, kako sam i naveo redom, svi koji su prozvani, da kažu šta je od toga tačno, šta nije. Napominjem da ako si možda zaboravila, Nikola, to je Rudović, je radio za nju i kao predsednik upravnog odbora Alsu i sad je zaposlen u Telekomu Republike Srbije, gde je Andrijanin muž direktor. Tog nepotizma imamo agenciju za licenciranje koliko god hoćete. Trebalo bi vam jedno 5-6 emisija da vam pričam ko je šta, s kim, gde. Sve bio i sada. Šta nam govori ovaj mail koji ste pročitali? O sprezi lica koje su do sada pomenuta, da su nedodirljivi i da mogu da vršljaju i da rade šta je njihova želja. A iza toga sigurno svega stoji lični interes, a ne zakon. Gospodin Živorad Mihajlović se žalio na rad Andrijane Živanović, međutim, naravno neuspešno, jer izveštaj o sprovedenom ispitivanju rada stečajnog upravnika, konstatuje se da ne postoje nepravilnosti u radu Andrijane Živanović iz Beograda licenciranog stečajnog upravnika, i to je odredio supervizor Duško Pantić u vreme kada je Ivana Matić, kako smo mi uspjeli da saznamo, otišla, odnosno smenjena ili kako već sa te funkcije, a na njeno mesto došla Danijela Vazura. Znači, onog trenutka kada umesto Ivane Matić na čelo Alsu dolazi Danijela Vazura, konstatuje se da ne postoje nepravilnosti u radu Andrijane Živanović kao licenciranog stečajnog upravnika za poslovni sistem Stankom. Ja ću ovde pročitati kratko da Živadin Mihajlović kao odgovor na to kaže: napominjem, siguran sam da je Diri između ostalog, da je sigurno direktor Alsu upoznat sa obimnošću predmeta, ako ne, čitajući izveštaje stečajnog upravnika, ono iz javnog hvalisanja stečajnog upravnika o navedenom predmetu u medijima. Kakav je to supermen, navedeni supervizor Pantić, koji u istom danu kada dobije izjašnjenje stečajnog upravnika, nakuca 16 strana izveštaja i istovremeno proveri sve navode upravnika iz njegovog izjašnjenja. Zašto sam ovo pročito? Između ostalog, zato što je, opet smo mi uspjeli da saznamo, gospodinu Mihajloviću, kada se obratio Međunarodnom sudu, država morala da isplati po osnovu izvršne presude, znači već je isplaćeno, 1.200.000 evra za preduzeće 7. juli AD Beograd, gde je takođe očigledno bilo nekih nepravilnosti. Znači, sve ovo ide po čijim leđima? Po leđima građana, po našim leđima? Po leđima građana i poverilaca i na kraju države. Pa ja vas pitam sada, kako je moguće da to prođe bez posledica? Ko kontroliše taj stečajni postupak? Opet se vraćamo na početak. Molim vas da to pojasnimo još jedno. Pa da vam kažem nešto. Ima u agenciji za licenciranje i poštenih supervizora. Dobro. Koji dođu pa nam kažu, morao sam, nemoj da se ljutiš, morao sam, naredili su mi.
Evo, na primjer, ovaj gospodin Duško Pantić. Poštenih koji kažu i dođu, naredili su mi. Da, da. Nisam mogao, morao sam, šta ću da izgubim radno mesto. Mi smo smatrali, ajde, bar je pošten kad nam je rekao. Sačuvao svoje radno mesto, morao da napiše neku disciplinsku prijavu ili nešto već. Šta je? Ovaj gospodin Duško Pantić bio i kod mene u reviziji. Bio je u neposrednom nadzoru na reviziji. Došao je sa svojim nekim, nije nekim, sadašnjim supervizorom, kome sam ja nekada napisao krivičnu prijavu za nešto. Oni su se toliko trudili da mi nađu nepravilnosti, da je očigledno bilo da su dobili zadatak. Ceo dan su proveli, nisu mogli da nađu. Od koga su dobili zadatak? Pa verovatno od Ivane Matić, od direktora, tadašnjeg, verovatno. Na kraju, nekoliko meseci su pisali taj izveštaj, ko zna koliko je svađa bilo kod njih, neće čovjek da napiše nešto što nije. Jer zna kakav sam da ću da ga tužim sudu, da ću upišem krivičnu prijavu, da će imati probleme ako napiše nešto bez veze. Na kraju, napisao izveštaj, nema nepravilnosti, smenjen sutra, nije više moj supervizor. Postavljena je za supervizora osoba koju sam takođe nekada podneo krivičnu prijavu. Šta to znači? Nađimo nešto kako znaš. I tražila je godinu, dve i otprilike digla ruke, ali posle ovoga će ponovo biti meni neposredni nadzor. Nešto moraju da nađu, živi ne bili. Moraju da nađu. Da li je moguće da je... Tako da ovaj gospodin Duško Pantić je verovatno ili potpisao tuđ izveštaj ili je to radio pre, nemoguće je da je jedno lice pa da je genije. To vas pitam. Ako je primedba stigla 7.10. i 7.10. supervizor zatraži pismenu izjavu od Andrijane Živanović i ona dostavi istog dana i on napiše izveštaj 16 strana. Pa premijer treba da ga uzme onda za ministra. Taj je onda presposoban, ali mu vera ako je sve to tačno. A naravno da nije. Znači, zaslužio da bude u najmanju ruku ministara koji je ovako ekspeditivan i sve napisao 16 strana u danu i prikupio izjave i sve. Kad bi tako svi radili, ova država bi bila švajcarska. Spominjali smo oduzete slučaje velike preduzeća koje su dati upravnicima koji su dobili licencu mesec ili dva samo ranije. Da li je upravnicima, da i to pojasnimo, potrebna praksa, da li je moguće da neko ko je dobio licencu mesec ili dva ranije uzme i odradi onako kako treba jedan stečaj? Ma, nemoguće. Jednostavno nemoguće. To znamo mi svi stečajni upravnici. Advokati znaju ko je najbolji advokat, ko nije dobar. Tužioci znaju ko je dobar, ko nije. Ministri znaju. Lekari znaju. Svako u svojoj struci zna ko je dobar, ko nije. Znači, velike ove sisteme, verujte. Desetak stečajnih upravnika iz Beograda može da uzme. I mi znamo koji su to. Koliko ima stečajnih upravnika inače? Pa na teritoriji Beograda ima stotinak i nešto, a ukupno licencirano je bilo 500 i nešto, možda malo manje. Aktivno je bilo 300 i nešto, znači imali su preduzetničke radnje. A ovi ostali su položili, ali se ne bave. Čekajte, hoćete kažete da samo 10 od 500, 300 ili već nije važno, možda i od 100? A pitan za teritoriju Beograda, za velike sisteme. Od 100, znači samo njih 10 može da... Pa ajde kažemo 20. Kažete 20, to su stečajni upravnici koji imaju 10 i 15 godina iskustva sa velikim sistemima. Koji imaju iskustva, koji imaju nekoliko fantastičnih saradnika koji su se obučili za rad u stečaju. Za stečaj se kaže da je to kraljica prava, najsloženija pravna oblast. I potreban je određeni broj radnika u stečaju da kvalitetno obavlja poslove u interesu poverilaca. Stečajni upravnik mora da radi u interesu poverilaca da bi na kraju dobio svoju zasluženu nagradu. Ukoliko ne radi u interesu poverilaca, ne samo da treba da bude smenjen, nego naravno treba i neke druge postupke povesti za naknadu štete, to postoji u zakonu. A koliko je vremena potrebno da bi se neko upoznao sa slučajem? Pa nekoliko godina mora da uči posao, verujte mi. A da bi se upoznao sa konkretnim slučajem, na primjer, je li dovoljno 4-6 meseci da se neko upozna sa slučajem? Ja opet moram da vas pitam, vraćamo se ponovo... Nije dovoljno. Pa nije dovoljno, sigurno, rekao sam, nekoliko godina treba da ispeče zanat i da nauči da bude stečajni upravnik samostalan. To bi trebalo uvesti kao za vozače. Vozač koji položi ne može sam da vozi, nego mora da ima pratnju. To bi tako trebalo uvesti u zakon o stečaju. Ko je položio danas, ne može da dobije veliki sistem, može da dobije takav i takav.
i može da ima kod licenciranih stečajnih upravnika neki sertifikat ili potpis da je obavio određenu obuku, da ima praksu. Verujte, tu posle nailaze ogromni problemi. Ogromni problemi ukoliko neko ko je tek položio dobije tako veliki sistem, to sigurno nije dobro. To ćemo da vidimo. A postavljati takva lica, iza toga ne može da stoji državni interes, niti interes poverilaca, niti društveni interes, nego samo lični i privatni. Kada govorimo o tom državnom interesu, moram da vas pitam, ponovo se vraćam na te mere štednje koje sprovodi premijer, koji govori o tome ko plaća dupliranje stečajeva sada. Znači, prosto mi je to neverovatno da država nema uvidu u to kako se troši državni novac. Pa premijer sprovodi mere štednje i steže polako iz dana u dan, to je činjenica. Ali meni je sigurno činjenica da on za ovo ne zna. Jer ovo je nanošenje bruke svima, a njemu najviše. Mi to vidimo stečajni upravnici, ali ne možemo da dođemo do njega nikako. Evo, ja sam se najavio na razgovor, odgovoreno mi iz kabineta, bit ćete pozvani pismeno. To je bilo letos. I ja čekam. Kod ministra privrede, gospodina Kneževića, o njemu imam odlično mišljenje, ali ako ne smeni saradnike, neće dobro da prođe. Oni će da vode posao. I bit će sve isto. Promenit će se ministar, doći će drugi, doći će treći, peti, a oni koji vode posao ostaju stalno tu. A kako vode, vidimo. Doneli su pre par godina, za vreme ministra Vujovića, su promenili zakon o stečaju na sva zvona reformski, reformski, reformski. Nije reformski, nego kozmetički. To su sitne kozmetičke izmene gde je ojačana uloga Agencije za licenciranje stečajnih upravnika. Dakle, uloga države u stečaju je ojačana, a oduzeta određena ovlašćenja sudu. I ja sam ih otvoreno pitao na sastanku pred 200 ljudi. Odakle vama sumnja prema stečajnom sudu? Za nas stečajne upravnike, stečajni sudija je vrhovni organ stečajnog postupka. Šta sudija kaže, mi to bez pogovora slušamo. Retko se desilo da se stečajni upravnik sukobljava u mišljenju sa stečajnim sudijom. Veoma retko. Preduzetnik. A često se događa da se Agencija za licenciranje sukobljava sa stečajnim sudom i od više stečajnih sudija sam čuo da imaju loše iskustva sa Agencijom za licenciranje stečajnih upravnika. Dobro, ali evo, sad se priprema novi zakon o stečaju, ako se ne varam. Nažalost, u njemu nije učestvovao ni jedan stečajni upravnik, kao ni u prošlim izmenama. Pa sam ih ja podsjetio jednom prilikom isto na tom seminaru, kad su sazvali jednodnevni neki, ne znam, seminar, kako su ga nazvali, i na kraju koktel, da se malo ishvale međusobno, da ojačaju te privatne veze. Rekao sam im da je to isto kao kad lekari donose zakon bez, kao kad se donosi zakon o medicini bez lekara. Ne želim da uvredim nikog u medicini, ali doneti zakon o medicini bez lekara, kako je moguće da vas niko nije konsultovao? Savez udruženja stečajnih upravnika je podneo predlog ministru privrede da dva naša predstavnika se delegiraju od strane Saveza kao predlog ministru privrede i da ministar privrede odredi jednog za člana radne grupe za izmenu zakona. Zamislite zakon o stečaju, vi donosite bez stečajnog upravnika. Svi oni kao znaju bolje, a nisu vodili nikad nijedan stečaj. Koga onda donosi? Evo, tamo je napisano radna grupa, ali to je objavljeno pre nekoliko dana i to će da bude predmet naše analize. Inače, Savez udruženja stečajnih upravnika Srbije sa svojom skupštinom kao najvišim organom će podneti Ustavnom sudu predlog za ispitivanje zakonitosti i ustavnosti člana 3 zakona o Agenciji za licenciranje, u kome Agencija za licenciranje vrši regulatorne poslove koje smo naveli na početku emisije, vodi imenik, vrši obuku i polaganje stečajnih upravnika, izdaje licence i tako dalje, ali istovremeno i stečajni upravnik u stečajnim postupcima u kojima je država vlasnik imovine. To je težak sukob interesa. Obratit ćemo se naravno i Agenciji za borbu protiv korupcije i Savetu za borbu protiv korupcije i ministru Kneževiću i premijeru, napisat ćemo i nekim evropskim komisijama, pa vidjet ćemo šta će biti. Da li će ovi koje ste pomenuli i ti iz radne grupe da i dalje proturaju negativne promene u stečajnu oblast, ja mislim da je krajnje vreme da premijer uzme ovo u ruke i reši. Na jedan normalan način.
Recite mi, zašto ste, moram da vas pitam to, zašto ste sada odlučili baš da govorite o ovoj temi? Nisam ja sada odlučio da govorim o ovoj temi. Dešava se to već dug period unazad. O ovoj temi ja govorim dugo, dugo godina. I rekao sam da sam napisao elaborat koji se zove Pravna ekonomsko moralna opravdanost ukidanja Agencije za licenciranje stečajnih upravnika pre možda više od 5 godina. Znači ja dugo govorim o ovome, ali nažalost do sada nije doprlo do onih do kojih treba da dođe. Da li vam je neko možda, da li ste imali problema? Imao sam problema, vode protiv mene non stop disciplinske postupke. Ja se nadam da će se naći neko iz vrha vlasti. To je ono o čemu smo govorili, jel tako, o onim disciplinskim postupcima kada su vam odredili kaznu pa su vam ukinuli, jel tako, o tome govorimo? Jeste, ja se nadam da će sada... Sada, u ovom trenutku? Pa pokrenut će neke disciplinske postupke, jel se nadam da će se naći neko iz vrha vlasti da im zabrani da mi oduzmu licencu. Zašto da mi oduzmu licencu ako ja radim dobro? Ako imam drugačije mišljenje od njih i smatram da oni loše rade i da donose loše zakone i da su u sukobu interesa, to nije razlog da se meni oduzima licenca. Nadam se da će se naći neko ko će da zaustavi takvu bahatost. Ali evo, vidjet ćete, obavestit ću vas, vrlo uskoro će doći supervizor u neposredan nadzor, naći će levo, desno, gore, dole nešto, disciplinski postupci, kazne me ovako ili onako, ja u upravnom sudu, to traje već dugo godina. Očekujete, dakle, reakciju nadležnih državnih organa o svem ovom o čemu smo govorili? Pa ja se nadam da, pošto do sada nisu, da je krajnje vreme da ne dozvole da zakon donesu lica koja nisu sarađivala sa stečajnim upravnicima, da tako kažem. Gospodine Petroviću, ostaje mi samo da vam se zahvalim što ste odvojili vreme za emisiju Razotkrivanje i Televiziju Naša. Hvala i vama. Gledali ste emisiju Razotkrivanje. Ostanite uz Televiziju Naša i budite i dalje uz naš program. Prijatno večer.